Prelomio hotel. Što nije beba? Al Bože. On je zgorao cveta što nije beba. Da toliko budeš svetan i ljubomoran. Čačka sve redom. Mene čačka napušava, ja kažem, ajde bre, ugasio te Đole VIP. Šupičku materinu. Kaže, ajde, sad će ti dođe. Ti je bre, u pičku materinu. Jel se mazite? Ne. Kaže da će od sutra vas upali. Pa on kaže dva dana pa će dva u depru. Pa dva dana udri pa dva depru, užas. Mlade dame i gospodo. Gde mi drugarica Matea? Vodu ja ljudića. Lakar ja prdijem, bote život. Lepo sve. Ovo što ono, kako čapte, brate, gde god. Dajte cigaru, ja postala sam bez. Ja nemam, evo i eto. Neću. Neću ni da vidim, bilo me te neke jedno. Ja više nemam. Jedna jedina, a najjači crnjak je, zamisli što nam je neko ukrao cigare, ona je u prolinko. Prvi put sam stavila, pa ne znam, prvi put smo stavili ispod kreveta Terza i ja u gajbu. Prvi put, uopšte ne držim ispod kreveta, nego kako su iz radnje došli. Šta ti ukrali? Koja cigara? Kanal. Jer jebi ga od nedelje, šta ovo, popušim ženo četvrtak, 7 kutija, šta? Neka pušiš jednu i po neka dve. Boga mi dve varim, sve u 16. Ako ne i više. Ja isto. Ali najviše gledala sam kad ustanem ujutro pa u skafu, što se sunčam, popušim ladno 10 cigara uz jutarnju kafu. Šta to je pola kutije? Merila sam svako jutro se sunčam sat i 15 minuta. Vodi 11 i 15. To je bolesno za sad i 15 minuta da ispušimo 10 cigareta. Ne gasim jedna, druga, kao majmu. I sam otvorim, kažem, ko mi popuši ove cigare. Povećaj, meni se povećala, ja isto pušim, ja sam dve. Ali mi smo bukvalno 24 sata budni, osim što imamo to spavanje od pola 7. Normalno kad do pola 6 kući legneš u 11, ne ispušiš toliko. Normalno. Ja čak i kući ako nešto radim, kuvam, sprejam, zapalim stemiju pikslu, onda se popuši sama. A ovde baš izdživčim do filtera. Da. Kad sam izašla ono napolje, jo majko. Zvini, niko mi ne tiš da pijam da se hiratašu. Evo mi sutra ne idem, rekao bi mi da ne jedem i da ne pijem drlaka. Pa dok nađu termin. Moramo se uđeniti. Pa zakazali su ti sigurno. Najgore što idemo ujutro i vraćam se do subotice i nazad. Ja kad dođem nazad, vi se budite, razumeš? A ja ne mogu da spavam. Ne spavim. Kako sam kostio? Šta ti fali? A viš što ti viljuške vidiš džepa, kada ćeš to da doživiš? Kada ću idem u grad s viljuškom i komplet set. Sad ti je došla kući, pravila ručak, dece i ja jeli. Gdje je ustala, oprala svoj tanjer, viljuško, nož i pošla u sobu. Ponela esek sa sobom. Umrla sam od smeha. I bubicu sam tražila par dana. Samo sam išla i kao ovo naš ono. A ovo ostalo... Šta imamo sutra, novinar? Da. Mi je to dosadno. Jao, sutra će trla baba kurac. A subota je ovo... Ne znam, pa nemamo glavnu temu, da kažeš. Pa ne. Aneli, Mateja, ništa, to je tuturutu, završena priča. Marinkovići, udavili su gnjurca, druže, ko šajmio. Ako vidim njega ili nju... Jao, Darko, nemoj, molim te, ni njega, ni nju. Nema nešto sad aktuelno, Marinkovići. Opet gledaj, to je Rikar je pobedio. Ko? Ivan, kako? Dobro, ni ja nisam pa šta. Nema to veze. Mislim, kad sam ostala do kraja visa, kad sam bila plaska na treće, ali je... Mala razlika. Ne, ali on je baš opterećen. Pa zato što ljudi glasaju za te neki... Tužne životne priče, jad i bedu, neke ljubavne odnose, pravi put, krivi put, eto, za to ljudi, to ljudi vole. Trla baba kurac. Kad pogledaš ko je pobeđivo, ono, manje više, svi su nebiti. Ja bih glasala drugačije, ali jebi ga. Pitaj kurac ko glasa babe, dede. Ušto me jebe ovo oko i žulja. Što oko? Ne znam. Od juče me ovo oko satra. I manje mi je, i crveno mi je, i žulja me, i
nije čmičak, nije konjunktivitis. Od kako sam oprala kosu? Jadna mukica, ne vidim koje muke imam. Što? Pa šta mi se desilo? U četvrti put. Šta mi se dešava? Pa šta? Pa šta? Pa šta? Jaka stvar. Ima mnogo gore od toga. Zato ne želim da sedim tamo sama. Čim ostanem samo u apartmanu, počinje plakanje, suza suzu stiže. Ja ti kažem, vreme je došlo. Pitaš zašto, a odgovor je zato. A odgovor je zato što sam glupa i zato što gledam sve osim sebe. Možeš da obraniš igricu. Ja sam danas rekla. Ja sam to učila. Veruj mi, da volim sebe. Pričala sam ti prošle sezone. Kad mi čovek rekao, vi ne volite sebe, kažem, to nije tačno. Kažem, da, tačno, pa nije... To da voliš sebe što si isfenirana, našminkana, doterana, treniraš kao voliš sebe. Ne. Svi su prioritet, pa ti zadnji. I tako je bilo. Ali više nije. Evo im kurac svima. Ni deca, niko nije ispred mene. Ja pa svi ostali. Jer i deca ne mogu da budu dobro ako ti nisi dobro. Ko će budu? Upravo to. Ti ako ne budeš dobro, pa ko će ti gledat dete? Baba Kurana? Ali takav monstrom budeš. Da je realitija, sa nekom uzdravaš u život. Ženo, a sad ću ti objasniti. Da nečija majka plače. Ali nije to... Nije to samo... Ako gledamo realiti kao biznis, tako ti u svim sferama. Šta rade napolju zbog love? Rađaju decu nekim kretenima, amatorcima zbog para. I u životu je tako. Ko je muška grolja? Pa, Zola. Ja vam vas smate. Ne molim te... Gdje paš? Sofija, ti ćeš mi dati jednu cigaretu, ostala sam bez. Ne treba, ne treba. Dovoljno, imam tamo dve, još iznad kreveta kamo. Šta ćeš još, popuš. Ma nemam bubicu. Šta ćemo mi da radimo za cigare, Terziću? Pa imam ne neš. A, brate, ne znam jebote, da dajem 2000 za kutiju cigara. Milanđika, ljuta na gasina, šta je na kraju, Milana? Pa ne, brate, ona kaže... Prokomentarisala da jeste. Slušala sam za stolom šta je priča. Slušala da mi priča. Još gas sad rekao koliko je lud. Ide gas. Da, on ovaj... Ja sam njega razumela sad ko će kako da ga shvati. Ja sam shvatila na moj način. A ti znaš da podvodeš, ti si opasno. A nije mi to bila namera. Ali jeste mi, tebi nije bila namera. Ne, bila mi namera o to, on je pričao to šaljivo. Kad su se ovi svađali, oni krenuli svašta da je kažu. I ja kažem, kako ćeš ovo, Gale? A on kaže, pa ja volim te sve. Ali ti si to rekla potpuno drugačije. Tad si ti greško izraziva. I ti stvarno, ja ne mogu da sam proceni da ti imam... Ne, htjela je da je pod vode, bre. A što? Pa nemam potrebe, bre. Ej, bre. Dobar dan. Kako se radi? Ja realno ništa nisam urašila. Jako mužu gučala, Bog mi se ovdje radila. Ja malo ovako gadno, mora biti da je bilo. A on to se dodao šta? U njegovoj glavi. Dodao šta je? Nije, treba da dodao. Ali ovo nije dodao bilo kakvu nameru. Ustala je, bubnula je, šta je palo na pamet i... Jebi ga, ne možeš ovdje buba šta ti padne na pamet, jebote. Zajebavaš sad i ti, druže, pa nismo na ulici. Ali nije to prvi put. Da ima ona tih ispada. Još gasa skonsta toga, ide gas! Pa ne, nego šta da radiš u toj situaciji? Si mi ga skontala da on iz te tih priča obrne na zajebanciju, što je jedino realno, ali uopšte nije posle ovog što je ona rekla ispalo tako. Nego je ispalo... A je li to stvarno? Ma nikad... Ja nisam li važno na kraju što je ispalo. Milena, ti si gledala tu sezonu. Pa njima je važno za njihov odnos. Upravo to, vidim da te ne interesuje. Milena, ti si gledala tu sezonu. Jasno mi je kao dan. Ti si gledala tu sezonu, ja ti sekundu nisam gledala klipove na polju. Jel, stvarno mi nisam. Jeste, ja sam... Jeste, bra, ali ne gledala. To je bilo viralno na TikToku, bra. Kako ne razumiješ? Ajde, objasnaj mi kako. Pa ne znam. On prdne, brate, i on... Naprotno.
Hoće da čeliš malo. Ali noge mu miriše čarape. To nije poenta, nego izjava čarape. A dobro, ljubav poveza, pa šta sad, nije to tako ništa strašno? Pa dobro, brate, nije strašno, ali je strašno što je na TV-u. Da, da, to, da. Aj kući, brate, ono daš leži s ribom. Da mu miriše smrdljive noge i da viče kakav čarape. Mislim, brate, meni je užas i kući. I kući, brate, pred ribom. Ali ljudi, treba li sad je ovoliko drama, jebeš ga u tu polo, mi se čovjek punje bez stvara, razumeš? Zato što je shvaćeno pogrešno, tako je rečeno. Ispade da je on mental, ono manijak, koga takve stvari rade i da mu je to do jaje. I da se s tim sprde. Da. A njoj predstavlja to traumu. Mislim, u smislu, izblamirala se tad ko budala. I ne voli on baš te stvari, brate. Ne znam, neko što voli. Zoricu znam da školicu podjela. Ne smiješ to što, Zoricu mu rekao da... Ne, ali mislim, ludi je on na svoj način. Da on je široko shvatan. Njemu ništa ne smeta, da. Ne treba da mu smeta, ne treba. To svakam čakom tome što je rekao, njemu ne interesuje mi prošlo. Ne znam, ali ja biš u dupe sad ta tolika reakcija u pičku materiju, nećem da priča. Ja bi tako reagovala da me neko muva. Čovječ je bio zabolio ovdje. Može se sprda ovdje 59 ljudi, ali ne može on s njom. Njegovih pusa, tamo su se lijepo skontali. Jeste. Ali on je imao lošu nameru. Nije, brate, on samo greši. On greši, brate, da ona je malo drugačija od ovih devojaka. Brate, ona se ne sprda. Ona ne zna se sprda na taj način. Zna ona i da se sprda i da se zezna, ne brini ništa. Ali ovo je njena teška tema. A može svi da se 50 ljudi zajebava, ali ne i on koji je muva. I on je očekivao da će, on je očekivao da će da je odbranio od Sofije. On je očekivao da će onda je odbranio od Sofije. Nije Sofija nju ni napala. Znam šta je rekao, volite radnice. Čula sam sve. Šta voli? Rekao si, Anđela, volite radnice. Agasis, volite radnice. Pali ga, kaže. Ne, pali ga te radnice. A koja je radnice? Ne radnice, nego pali ga to što je bilo prošle sezone, to sam rekao. Nisi rekao prošle sezone, radnice, tako si rekla. Ne bre, radnice, ja tu rečem. Radnje, rekao. Posle te radnje. Radnje. Pali ga te neke radnje. A šta su radnje, mirisanje nogu, mirisanje, da ne pričam čega? I pljuvanje sperme. Prljave u prevozu. Fuj. Prljave fetiše. Da. Ne, Anđela, sama sjaj. Kad je s nekim oče. Ne, da si nešto pušteni, morao niko da se nisu jebali u životu. Ne svi. Pa ne pričamo o jebanju. Ne, malo, sad sam na drugu temu. Pa upravo si otišao na drugu temu, mi pričamo o ovom. Niko ne priča o sveticama, ne sveticama, pričamo o odnosu dvoje ljudi trenutno, od njih dvoje. Ona kad je sama, ona je sjajna. Ne znam, nisu svi. Kad uđu u odnos, oče. Ne moram da pričam, drugi ima odgovora da pričam. Ne moram da pričam što ja hoću, nikad hoću. Ja sam se dovezla na Terzu, pa sam otišla na... No dobro, žena, šta se vređaš? Ja ti kažem, ti vičeš, skrenula sam s teme, ja ti kažem jes, jer pričam o njih dvoje. Sad ti kao, ja mogu pričam što hoću, pa ja te ne sprečam. A pa to nisam i da vam ne znam da pričate očima, se sporazumevate, nisam shvatao. Neću, brate, ja sam ubio se, pojao sam 6 jaja, brate, i malo suhomesnata i 4 viršle. I odem jako konj, druže. Jeste, 27. petak. E, ovo nema nikom, vrat. Ja već romari, tako romari, januari, ali september, da, 30. Kad sam ušao drugog? Ulazimo u četvrtu nedelju, sad u ponedeljak. Ulazimo u četvrtu nedelju. Kako ćemo poraziti? Idem da legnem. Markijeti, bre, ne interesuje me, bre. To smo završili tamo, ja sam završila. Miš da bi ona bila s tobom, brete, da je bila sada. A mi drugari. Ovako, druže. A mi nismo imali ništa, druže. Mislim, ja je samo muo, brete, šenija. A? Ćao.